Dobro jutro, 27. mart, 5:58, 2021. godine, ovo je snimano u videu, a ovo su online kamere uživo. Pozdrav mojim Beograđanima, a posebno Mariji Mirković, gospođici, gospođi. Ok, malo šale na početku, ali ajmo mi na kvalitet vazduha. Znači da vidimo, ovo su online kamere, ajde da uradimo refresh, pa da vidimo na Slavi kako je, pa ovako izgleda poprilično ok. Znači most na Adi, tu sam nekad vozio bicikl, nije ovo most na Adi, ček da ima, jeste, nešto liči, bez obzira šta je, izgleda čisto, možda sam ja pogrešno kliknuo, ali ajmo da vidimo autoput Sava centar. Tu vidite da poprilično loše izgleda. Sad mi vi recite šta mislite, da li je ovo magla ili zagađenje? Ja ću vam odmah reći da je zagađenje, da skratimo priču. I cela priča je da se, gledali ste ovo prethodno, da se jednostavno ovaj problem totalno zanemaruje, a sad ću vam i lagano objašnjavati kako, što sam već i objasnio u prethodnim videima. Ajmo u Blitz online recimo, pa da uradimo refresh i u gornjem levom uglu ima neki broj 151, dominantni zagađivač PM2,5 i piše nezdravo. Ajmo da kliknemo na to. I to je neki indeks, AKI indeks 151, i kad je 151 to je nezdravo, znači kod svih građana mogu da se jave posledice po zdravlje, blaže ili jače, a oni koji pripadaju osetljivim grupama mogu da se suoče sa ozbiljnim zdravstvenim tegobama. Ok. Znači to je u gornjem levom uglu i ovako poprilično je, ja ne bih zaista prozivao nijedne novine, nikoga, ali ovo je stvarno za svaku pohvalu da imate u gornjem levom uglu podatke o zagađenjima, aerozagađenjima. A kasnije ćemo otići u Igalo, kupiti novine iz Srbije, pa da vidimo šta se piše o tome. Ovo je već po 100. put, ali mislim da treba ponavljati. A ovo je VAKI informacija, Real Time Air Quality Index. Moram da vam kažem da se ovi podaci dobijaju sa zvaničnih podataka državnih institucija Srbije. I ovo smo takođe već pokazali da je praktično u regionu najgori kvalitet vazduha, evo ima malo u severnoj Italiji, upravo u okolini Beograda i Srbiji. Znači ponovo pogledat ćemo novine, pa ćemo da vidimo da li se piše o ovom ozbiljnom problemu. I recimo, ajde kada malo zoomiramo, samo malo, ovo je neki novi, vidite, čim je crveno, to ne može da bude nešto dobro. Ovde dole vidite izvor, ali poenta je, ono što ćete videti je da je Srbija, naravno tu je i Bosna, oko Tuzle, da je Srbija zemlja sa najlošijim kvalitetom vazduha. Znači, ponavljam datum. Danas je 27. mart 2021. godine. Pogledajte stanje u Evropi, ok, ovde je malo žuto, ali, malo ja brzo idem, ali vidite gde ima najveći crvenik, to je Srbija i ovo je, ne mogu da vidim, samo sekund, mislim da je Ukrajina, Slovačka. Ok, sad lagano dolazimo do zvaničnih podataka, znači objedinjeni prikaz automatskog monitoringa kvaliteta vazduha u Republici Srbiji, Beograd, omladinskih brigada. Ovde ćemo dva glavna zagađivača, aerozagađenja u stvari, ozon, u stvari PM2,5 i ozon. Sada, čim završim snimanje ovog videa, sačekat ću jedno 2-3 sata da se pojave novine, pa ćemo da vidimo da li se priča o ovome.
Recimo da je 27. marta, 26. marta u 2 sata koncentracija ozona bila 76,4 mikrograma po metru kubnom, a PM-a 21,24. Onda ćemo da pomerimo ovu strelicu, pa ćemo da vidimo da su se stvari obrnule. Znači, sad je koncentracija ozona 21 mikrogram po metru kubnom, a PM 2,5, 74,36. Šta vama znači ovo? Videli ste tamo da piše nezdravo. Ajmo da vidimo, znači, ovaj izvor koji se može smatrati onako poprilično relevantnim, US Environmental Protection Agency, i koji kaže da kad su koncentracija ozona iznad 70, to je ovo ovde, ali ono što nas mnogo isto brine, ne mnogo, jeste mnogo više, ali jedno i drugo je loše, to je PM 2,5, to je 35 mikrograma po kubnom metru osrđeno na 24 časa. Znači, mi smo imali ovako malo analizu, ozon je bio visok, a PM 2,1 je bio nizak, a ovde imamo obrnuto, PM je visok, duplo veći od onog dozvoljenog, a ozon je nizak. U prevodu, kako god okrenete, imate zagađenje. Ta zagađenja katastrofalno utiču na ljudsko zdravlje. I ponavljam po 100. put, ajmo da vidimo sledeće novine, to je jutrašnje novine, sačekat ćemo 9 sati, pa da vidimo da li ćemo naći negde, vidjet ću koje novine postoje. Ono što mogu ovde u Igalu da kupim, to je Danas, Večernje novosti, Blic, mislim da može i Kurir, i vidjet će Politika, tako je. Znači, još jednom, kamere u Beogradu, ovaj autoput, a još jednom, znači, odemo na sajt Blica, što je za svaku pohvalu. I vidimo da je 151 aki, znači Starom gradu, ajmo na Novi Beograd, 144, nije zdravo za osetljive grupe, i to je to. Znači, sačekat ćemo bukvalno 2-3 sata i vidjeti da li se o ovome piše u novinama. Hvala.